Evo, jedan vrabac je pokisao i malo su mu se nakvasila krila. Evo ga. Spasili smo ga. Spasili smo ga. Bio je na zemlji, nije mogao da leti. Da vidimo da li će sada leti. Vrabac, vrabac, vrabac. Dragi vrabac. Lepi vrabac naš. On ima da jede ovde. Ćemo da ga pustimo gore. Da vidimo kod drugara njegovih. Stavimo ovde na granu. Ajde vrabac, dragi. Si pokisao, vrabac. Ajde. Ajde vrabac. Bravo vrabac. Bravo vrabac.